Ilić koja je do malo pre telefonirala, onda je ustupila svoje mesto nekom drugom. Ko sedi, Ana, na tvoj mesto? Ja mislim Lečić. Lečić, dobro. Ne, zato što se kod nas u studiju sve vreme smenjuju brojne poznate ličnosti koje dolaze i telefoniraju. Mala pauza pa se vraćaš. Da. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Drago mi je da mogu da pomognem i na ovaj način. Ti si neko ko se putem društvenih mreža i tekako obraća u poslednjih nekoliko dana javnosti i ono što smo primetili jeste da si apelovala na sve ljude dobre volje da ne zaborave kako si napisala tvoj Paraćin. Naravno, ja sam se već prvih dana katastrofe čula sa predsednikom opštine Paraćin i on me, osim što sam pitala šta treba i sve to što su tražili, što je bilo neophodno, sve smo to obezbedili. Šta ste obezbedili? Pa ne znam, puni kamioni su otišli, svega, ne znam, opreme za bebe, uglavnom sredstava za higijenu, za dezinfekciju, to im je bilo jako važno. A što si rekla da ne zaborave tvoj Paraćin? Pa on me zamolio, ako mogu, eto, osim te neke materijalne pomoći, jako bi im značilo, pa zato što, pa i ja sam malo stekla utisak, da su malo manje pažnje obratili na Šumadiju i Pomorovi, ja bih rekla, a mislim da je tamo isto jako velika katastrofa. Ja sam baš živela u glavnoj ulici i videla sam da je voda preko metara visine, jer su klupice u toj nekoj visini, one gde se sedi, tako da, mislim, eto, ako mogu da apelujem na sve medije, da eto malo više pažnje se obrati na te krajeve dole. Dobro, šta je to što bi ti volela da mediji rade? Dakle, ti da si sada u medijima, šta bi radila? Otišla bi u Paraćin da izveštavaš? Da, izveštavala bih isto šta se tamo dešava. Svakog trenutka, sva ta deca koja su tamo, ja mislim da ima preko 1000 domaćinstava koja su raseljena. Oni tamo nemaju te centri sabirne, ja sam želela da odem i tamo, pozvala bih Pink naravno da dođe s njim, međutim nemaju, oni su svi kod rođaka, razmišljali, međutim mnogo ljudi je ostalo bez kuće, tako da eto. Ja znam šta ću uraditi kad sve ovo bude završilo, a to će biti humanitarni koncert koji sam obećala i sav prilog od tog koncerta ići će za sve te ljude iz Paraćina i okoline. I evo, pozivam sve moje kolege ko se bude želeo odazvati, mi ćemo organizovati ko bude želo, a ja sam naravno tu. Neko od tvojih rođaka, komšija, je li ugrožen? Ja nemam više nikoga u Paraćinu, od kada mi je tata umro i mama se preselila ovde, ali imam jako puno prijatelja, jako puno poznanika, tako da... Šta kažu? Je li ima nekoga kažu da je strašno, koji je direktno ugrožen? Mnogi su plakali na telefonu, tako da ja sam ovako... Jako se osjećam sa njima i tužna sam zbog toga. Ne samo Paraćina, ja sam se sad, eto, to mi je kao bilo važno da kažem. Pa dobro, taj lokal patriotizam uopšte nije čudno da se večera se potencira. Pričam o celoj Srbiji i ovo je stvarno velika katastrofa, ali eto, možda raduje me makar malo to da... U jednom trenutku, u poslednje neko vreme, sam počela da gubim nadu da smo jedna nacija beznadežna. U kom smislu? Pa u smislu da kolektivno dobro ne postoji, da smo jako postali sebični, da isključivo i samo smo mislili na sebe i svako za sebe i na sebe. Međutim, ova situacija... Da smo se otuđili jednom reči. Otuđili jako. I ova situacija je, kako bih vam rekla, kao neki Božji znak, kako nam je Bog u pola sata objasnio da smo tako mali i tako nekako svi ljudi isti, da svako može da se desi u trenutku da izgubi sve i da malo ti prioriteti svi jurimo za nekim novcem, za nekim glupostima, ja bih rekla, a prosto neke druge stvari su mnogo važnije. A pre svega šta je važno, ovo je jedan, kako bih rekla, ispit ljudskosti i mislim da smo taj test položili i jako me raduje ta vest. Verujem da si gledala medije, verujem da si videla veliki broj mladih ljudi. Ja sam konstantno pratila od prve noći, mogu da pohvalim televiziju Pink zaista, jer na nivou zadatka je apsolutno i oduševljena sam, bukvalno su svakog trenutka izveštavali sve, tako da, kako bih vam rekla, drago mi je da su se ljudi probudili i da, ja ne znam, ja osjećam tu energiju pozitivnu koja se pokrenula. Evo sada koliko ljudi me je pozvalo, mnogi su plakali, ali na kraju se smeju. Znači, neki pozitivni talas nekih i emocija i svega se osjeća. Ja to osjećam zaista. I nadam se da ćemo izaći nekako jače iz svega ovoga i nadam se da ćemo izvući pouku. I da će ovo ostati, da nam neće trebati neka možda još veća katastrofa da bi se mi dozvali ljudi. A dovoljno smo ih imali kao način.
generacija. Tako da kao narod mislim da smo se pokazali, ja sam mnogo sretna zbog toga. To je jedino možda lepo u svemu. Hvala ti, Ana, što si večeras došla da se javljaš na telefon i da razgovaraš sa ljudima. Sada na kratku pauzu.